Ćao svima, danas sam spremila jedan malo drugačiji video. Naime, radi se o DM i Kiko haulu. Nemam baš previše stvari, ali počet ću redom. Počet ću od stvari iz Kika. U Kiku je bilo neko sniženje, tako da sam ja uzela ove pojedinačne senke. Zovu se Infinity. Bile su na sniženju od 50%, tako da mi je pojedinačno svaka izašla 2,5 eura. One su ovako pakovane, međutim jako je nepraktično dok vi svaku otvorite ponaosob. Ja sam uzela ovo je neka bordo nijansa, ali ima unutra sitne rozikaste šljakice, jako je lepa. Pošto sam uzela 8 nijansi, dobila sam na poklon ovu paletu praznu, koja radi na patent klik. Tako da je vrlo praktična za korišćenje. Ja sam već ubacila sve svoje senke, ja sam uzela sve sa šimerom unutra, dakle sve su sjajne, sa šljokicama, ali imaju takođe i mat. One se jako lako stavljaju, dakle samo pritisnete i to je to. Kada vadite, dakle imate ovako malo dubljenje za nokat i vrlo lako izlazi napolje. Uradila sam svočeve svih senki na ruci, tako da ću vam postaviti sliku na Instagramu, pošto ovde ne možete da vidite. Takođe sam uzela dve ove long lasting senke u olovci. Evo vidite ovde boje, plava i ljubičasta. Ljubičasta je broj 33, a plava 31. Ove boje su jako intenzivne, međutim kao da su masne senke, tako da se jako teško blendiraju, pogotovo na prevoju oka. Tako da ih preporučujem više za kapak. Uzela sam takođe još dve paletice, koje su takođe bile na sniženju. To su palete koje se zovu Street Glam, ovo je 0,2, ovo je 0,1. Boje su iste, samo što je 0,2 intenzivnija, a 0,1 je malo tamnija. I to je to što se tiče Kika. Pardon. Prelazim na DM. Imam 3 stvari za negu kose. 2 stvari su iz Anti-Freeze kolekcije od John Friede. Ovo je serum kao primer, a ovo je sprej za negu kose. Dakle, oba preparata se koriste na vlažnu kosu, prosušenu peškirom. Ja sam stavila prvo jednu pumpicu ovog seruma, potom sam naprskala kosu sa ovim pre feniranja. Iako sam ih samo jednom koristila, mogu vam reći da sam zadovoljna kako mi je kosa reagovala. Bila je mekša već na dodir, lakše sam je raščešljala i lakše sam se isfenirala. Tako da isprobat ću ih još do kraja meseca, ukoliko budu vredili, sigurno će se naći u favoritima. Treća stvar jeste Aussie Miracle Beach Waves. Ovo je sprej koji bi trebao da vam fiksira, odnosno da vam produži trajanje frizure, one kao talase sa plaže. Čini mi se da mi je malo fiksirao lokne kada sam ih uvijela figarom, pošto sam ga naprskala pre uvijanja, ali nije ih onako učvrsnuo kao što to radi lak, tako da mislim da nije loš. Imam 3 stvari za negu tela. Pardon. Prva stvar jeste Balea gel za tuširanje Paradise Beach sa ananasom i kokosom. Ovo prelepo miriše, baš pravi letnji miris. Ja nešto ne patim od toga da imam preskupe gelove za tuširanje, jer smatram da oni ne igraju baš preveliku ulogu u nezi tela. Važnije je da imam dobar losjon za telo. Tako da ovi balejni su odlični i stalno imaju različite mirise. Druga stvar jeste Alverde peeling za telo sa kokosovim mrvicama i mirisom cveta lososa. Ovo predivno miriše i stvarno ima kokosa unutra, dakle one ljuspice od kokosa. Ja sam ga isprobala juče i stvarno mi je koža bila mnogo mekša od njega, tako da mislim da radi svoj posao. Inače, Alverde je prirodna kozmetika bez dodataka kao što su konzervansi i mislim da čak nema ni parabena. Nema sintetičkih mirisa, ni farbi, tako da preporučujem onima koji imaju svetljivu kožu. I treća stvar jeste Fenja dezodorans. Ovaj je dezodorans sa 0% alkohola koji bi trebalo da neguje kožu i pruža je 24-časovnu zaštitu. Miriše jako lepo, onako ženstveno pudarasto, nije prejak i napadan. Dakle, miriše, ali na koži kada se naprska se miris ne osjeća toliko jako.
Uzela sam od Essie lak u nijansi Chinchili. Ovo je neka boja siva, boja peska, bele kafe, tako nešto. Mislim da će biti jako lepo za kombinovanje. I uz to sam u DM-u dobila još probu od Essie novog balzama za ruke, s kojim nisam nešto preterano oduševljena, jer ja više volim onako one masne kreme za ruke koje osjećam da mi hrane kožu, jer pošto su mi često preko dana ruke u vodi, onda mi je koža jako suva ispucala. Ovo je s uljem korijandera i glicerinom, miriše lepo osvežavajuće na limun, međutim mislim da je prelagana za moje ruke. I imam još 4 stvari koje nemaju veze ni sa kozmetikom, ni sa šminkom. U Andrejinom videu sam videla da je stavila u februarske favorite sveće iz DM-a. Ovo su iste te sveće, samo drugi miris. Mislim da je ona imala neki voćni, moje su miris ruže, međutim meni ovo uopšte ne miriše na ruže, meni je ovo identičan miris zumbula i prelepo miriše, onako pravo prolećno, vidite da sam već u prolećnom fazonu. Dakle, miriše mi soba čak i kad se ne upale, tako da jako su dobre. Ima 18 komada u pakovanju i ja sam stvarno zadovoljna za tu cenu. Mislim da su oko 2 ili 3 eura, slagaću vas, ne znam tačno. Također sam uzela ovaj Profistim upaljač koji je jako praktičan i ima gore ovu zaštitu. Sljedeća stvar jeste stvar kojom sam oduševljena, koju sam skoro otkrila, to jeste omekšivač za veš. Radi se o Vernelu, ovo je Wild Rose, nisam sigurna da li ga kod nas ima, ukoliko ima i ukoliko ga nađete obavezno ga probajte. Ja sam dugo koristila Lenor, međutim u posljednje vreme nešto, ne samo ja, nego i sve moje drugarice nismo zadovoljne, jer mi veš miriše samo dok je vlažan, kasnije se ukruti i potpuno izgubi miris. Sa ovim omekšivačem mi se to ne dešava, dakle jako dugo veš miriše, čak i kad je suv, i mnogo je koncentrovaniji od Lenora, tako da ne mora puno da se stavi, duže vam traje, a uz to je još jeftiniji. I poslednja stvar jesu Alnatura galete od pirinča. Ovo je bez glutena. Ja ne vodim nešto posebno računa o ishrani, međutim moja mala ćerka počela ovo da jede, pa sam i ja uz nju. Ali ukoliko vodite računa o ishrani, probajte, sigurno će vam se dopasti, nije loš ukus. Čak može i da zasiti između obroka, tako da nije loša stvar. To je sve što sam ja pazarila prethodnih dana. Ukoliko vam se dopao video, pritisnite like i subscribe i pišite mi komentare ispod videa ili na Instagramu. Vidimo se uskoro, ćao!